Gospođo Dragice Tuksar, zašto vam je faca tako smorena? Zato što sam umorna. Od čega? Od rada. Šta ste danas radili? Pa ništa veliko. Molim vas, gledajte u kameru, obraćate se svojim pratiocima i gledalcima. Dobro veče, želim svima koji me prate, koji me vole, koji znaju da baka priča iskreno, ono što jeste, jeste, pa neka bude i naopako. Kako se osjećate vi? Pa fino se osjećam, meni je lepo, meni je mnogo lepo. Tu su moja deca, ja sam sa njima, meni je lepo. Sva sreća u ovu koronu, te su oni tu, a da nije korone ne bi bili oni tu. Oni bi svako veče u grad. A ovako su oni sa mnom i meni je stvarno lepo, stvarno. Ja reći nemam da kažem. Kako vam je protekla ova godina? Da li ste zadovoljni? Kako vam protiče, ostalo još mjesec dana do kraja? Šta da vam kažem, eto jedino što me muči ta korona i tako to, plašim se za moju decu i sve to, to mi je jedini problem i to mi je stalno u glavi. A ovako mi nije ništa, mislim, što ja spremim, moja deca jedu, ništa ja veliko toliko ne radim, ali dobro, ja sam već i starija, ne možeš ti sad da tražiš od mene ne znam šta, ali površavam sve kućne poslove, što god treba ja površavam, ja moju decu uslužim, ja moju deci postavim, sklonim, oni se lepo najedu, meni je lepo sa njima i to je to. Da li vam nedostaje suprug? Pa jeste iz početka. A sad? Jeste iz početka. Sve sam mislila sa neke strane će da naiđe. A sad vidim da je u Austriji i onda pomirila sam se sa tom sudbinom, tako mora da bude. On proveo je vek tamo, ja njega isto razumem. A da objasnimo tvojim pratiocima, nije on tamo zato što ne može da te podnese. Duše ima i tu istinu. Ali zašto je on tamo? Ne, nije on da on ne može nas da podnese ili mene ili ne, to nije istina. On je tamo da prebaci račun ovde u Jugoslaviju, da otkaže stan, on ima ugovor potpisan. Ovakva Jugoslavija ne postoji od 2004. Pa dobro, u Srbiju. I tako imao je čovjek svojih poslova koje je trebao da reši, imao je još stvari tamo koje je trebao da donese svoje lične stvari i tako to. Jednostavno voli da ode tamo, tamo je proveo 50 godina rada. Možete da kažete da je vaš motiv, to je nešto što prati vas dvoje, to da ne mogu sa tobom bez tebe još teže? Pa mogu da kažem, slobodno. Ne mogu sa tobom, bez tebe još teže. Kako objašnjate fenomen vašeg odnosa? Pa lepo je, šta znam da kažem, lepo je imati svoga druga, lepo je kad god se okreneš u krevetu imaš neko da pored tebe diše. I ako ti je nešto teško i ako ti je nešto loše i ako ti znaš da ima tu ko će neko da ti pritekne u pomoć. Ono je bilo strašno kad sam bila čisto sama u čitavoj kući. To je bilo strašno. Ali ipak sam i to izdržala neko vreme, posle nisam više mogla i tako. Dobro, ajmo sad neke lepše teme, dok ne pređemo na glavnu. A to je, evo, prošlo je već 2 godine kako ste vi jedna od najpopularnijih internet senzacija na samom Instagramu. Kako se vi osjećate povodom toga? Da vas prati, da vas vole toliko ljudi, da vas ljudi vole, da ljudi svakodnevno gledaju snimke vaše. Pa znate šta je, meni je... Šta mi persiraš? Pa znaš šta je, meni je tako, kako bi rekla, ništa ja nemam neko uzbuđenje ili sad
neko možda bi se i pravio važan, neko možda ne. Ja sam sasvim obična žena, meni je lepo, ja volim da se šalim, ja volim da pričam, ja volim da se družim, nemam ja neko društvo, ali ovako, kad odem u prodavnice, kad na ulicu i tako, ispričam se i posle ja kad dođem u mojoj kući, ja sam onda mirna i ja nemam šta da razmišljam. A šta mislite, zašto vas toliko ljudi vole? Izmešaj ono. Pa baka, zagorite ti paprika, što ti imala priča s ljudima? Zašto misliš, zašto ti ljudi toliko vole? Pričaj. Pa ne znam zašto, valjda zato što sam preko više iskrena, jer ja kažem, kaži ga istinu, ono što jeste, jer niko nije danas prosto, čak ni ono dete od 2 godine nije prosto da možeš ti da ga lažeš i da ga farbaš i da mu pričaš neke bajke. To su priče za malu decu koja su se tek rodila. Nemaš potrebe da nekog farbaš ili da nekog lažeš ili da sad nešto praviš ti od sebe, ko si, šta si. Pa ko si, isto običan čovjek kao svi ostali. Ili imaš ti neku želju još, evo, pratite i poznate ličnosti te vole i to, ili imaš ti neku želju još dodatnu koja mi tebi može da obezbedi ova tvoja popularnost? Pa ne znam, ja mislim da sam ja skroz ispunjena, ja mislim možda nešto izostavim, ali ne bi. Meni je samo cilj da sam ja sa svojom decom, meni je samo to u glavi. Dobro, kad smo već kod dece, ajmo da pređemo na glavnu temu. Tvoja unuka je već sad 8. mesec. Sećate se vi, to je bilo već pre koliko? Pre 5 meseci. Početak jula je bio u pitanju. Šta se tad desilo? Kako ste vi reagovali kad ste saznali da ćete biti prabaka? Kako se to sve odigralo? Pa, ja to nisam imala pojma. Niste ništa ni slutili kad je Maja pričala da je muka i to? Ne, nisam ja mislila, ja sam uvek mislila ona je slaba sa hranom i onda ona ili joj se nešto smučilo, ona ne može ni luk da podnese, ona ne može ni ovo da podnese, ni paru da podnese, ni slutila ja nisam, ni sanjala nisam, meni je stvarno bio to šok, stvarno. Kako se to desilo? Pa desilo se kako je se desilo i ona je došla kući. Ne, baka, šta je bilo bre? Sećaš se šta je bilo? Sedala si kod mene u sobi? Pa znam, ali ona je di je bila na... A ko ti je prvo saopštio da je Maja trebala? Pa ti si to, čekaj da dođeš do reči. Ali nije Maja došla, nego sam ti prvo ja rekao. Ali bila je Maja tu? Ne. Nije bila tu? Nije, sjedali smo, ti si toliko šoka i ne sećaš. Ne, stvarno sam bila šokirana. Sedeli smo ti ja kod mene u sobi, pričali smo. Ja i Marko i on odjednom koji iz rukava, Maja je trudna. Ma daj ne budali, oće on je takav bio da je hteo da se šali, da je hteo da nešto izmišlja, da mi kaže, da priča nešto. Ali ja sam to sve, ja njega znam i ja sam to sve olako shvatala. Ali sam ja sad počeo da... I on je počeo da plače. A ja kažem, šta je pičkice, šta plačeš? Pa Maja trudna. Pa šta kad je trudna? Ali mi nije bilo svejedno. Nije mi bilo, moram da priznam, nije mi bilo svejedno. I onda, Marko, je li to istina ili se ti zeza sa mnom? Istina je. Posle deda bio napolje sedeo, on ode kod dede i kaže, deda, Maja je trudna. Pa nek je živo i zdravo on. Ništa, posle došla Maja, stvarno trudna.
I šta si ti uradila tad? Mislila sam da je pitam, pa jel bar znaš dečka? Baka, kako da znaš dečka? Pa nisam znala ja ni ko je, ni šta je. Kako, šta pričaš da nisi znala Đoleta? Ja sam čula za Đoleta, ali nisam ga poznavala. Jer znam da ste ovde na rođendan ste ga zvali da dođe kod nas, on nije hteo i onda više ništa ja ne znam. I ništa, dođe Maja. Pa, kako bi ja rekla, nije ni njoj baš bilo, uplašila se bila. A nema čega da se plaši. I šta si ti tad uradila? Šta sam radila? Izašla si iz sobe, nisi reč rekla. Pa ne, bilo mi je žao jer dete u tom momentu svašta mu pada na pamet, svašta se dešava, svašta. Zašto? Pa nek je živo i zdravo, pa šta? Pa odranile, koliko su se deca ovde u našoj kući odranili i hvala Bogu svi su i zdravi i pravi i jaki i sve. Pa valjda će da imamo leba i za to jedno dete. Nećemo imati hleba, ko zna kako će to biti baka. Mi smo jako siromašni. Nismo. Ja mislim da ko zna kako će to dete da se izvuče. Ne. I ništa, prošlo je neko vreme, ti si saznala da je trudna i sad kad se setiš tog perioda, kad uporediš sa ovim, koliko si srećan što ćeš doživjeti to da imaš pravo? Pa to sam htela da kažem, I pričam malo i o zetu, misleći da nisi znala zetu uopšte. Ja sam toliko sretna, samo što ja to ne znam da iskazujem, ne znam, nisam ja poput moje čerke, ona voli i da je mazi, ona voli i da je... Došla nam je trudnica. I da se ubija tamo oko nje, ko sačuvaj Bože, pusti dete, nek je živo i zdravo, trudna je, će da se porodi, pa šta ima veze? Ali da vam kažem da sam sretna, jesam sretna. Samo što me je samo žao, što nisam mogu ja da joj pomognem. Sve što se tiče i da se odnese i da se donese i da se prinese. Ispraznio mi se telefon, ljudi. To nije se ispraznio, napunio se memorijom. Dokle smo stigli? Dakle, tebi je samo krivo što nećeš moći da pomogneš, ne finansijski, nego fizički nećeš moći toliko da budeš oko deteta, da bi ga stižu te godine. Da. A dobro, tu je mama, svi smo mladi, tu sam i ja do nekih granica. Pa dobro, ali ja bi isto volela, ja volim, srce mi je puno, svakom Bog neka da doživi i da dočeka, jer od toga nema ništa lepše. Ja sad, hoću i to da kažem, kad je moje dete bilo malo, ja nisam mogla da je pazim, morala sam da idem trbuhom za kruhom. Sad kad su oni stigli, ja nemam te obaveze, imam života, imam trenutno pričamo o tvojoj pravnuci Mili. Pa dobro, hoću ja da kažem da ja sad mnogo više vremena imam da bi mogla da joj pomognem. Ali su me godine stigle, mogu ja, nije da ne mogu, ali nisam ja više za to. Dobro, ali suština svega je da koliko si srećna zbog toga, zbog odabira tvog zeta, kako si zadovoljna zetom i koliko jedva čekaš da vidiš pravnuku. Pa ja da vam kažem, iskreno da vam kažem, 100 puta sam to rekla, budi ono što jesi. Onaj odozgo gleda sve. On sve vidi i sve piše. Ali kad počne da čita, onda vodite računa. Nisam ništa razumio, kakva ovo veze ima sa tvojim zetom i tvojom... To hoću da kažem. Dodelio mi Bog unuka da trebate da ga tražite. Ne zato što je moj. Unuka ili zeta?
Pa zeta. Pa rekli si unuka. Pa i on mi je unuk. A, dobro. I on mi je unuk. Takvo dete kao što je moj zet unuk, on je moj unuk, ali muž moje unuke. Ali hoću da vam kažem, takvo dete trebate doživjeti da imate i da ne mogu da kažem te pohvale za njega. Ne mogu da kažem. Ja imam moga Marka. Moj Marko, on je sasvim drugi tip deteta. A ovo dete nije došlo u kući da se ne javi. Nije došlo da on pita baka kako si. Nije on došao da on nije vidio mene. Nije otišao kući da nije mene pozdravio. Nije, ja vam kažem, gluposti bi bilo kad bi ja to rekla tako, da nekako mi je on toliko lego na srce da ja uopšte njega ne mogu da odvojim od moga Marka. Mogu, ajde recimo... Đole, sram te bilo. Ne mogu da kažem, ajde recimo za malu malenkost. Hoćeš da kažeš da mene i Đole te voliš isto? Pa približno. Ne približno. Završili smo za sav vremena. Nego 95% vas volim isto. Završili smo za uvek. Jer on je toliko milo dete, on je jednostavno, da ne dužim priču, da ne lupetam, to je jednostavno dobra duša. Onaj odozgo je gledao i poslo mi... I posle, kad je Dragica bila tako dobra, mora da ima i dobrog zeta. Tako pametno dete, tako dobrog zeta, tako dobro dete trebate poželeti. Dobro, da sumiramo, pa pošto će ovo ide da traje pola sata, da sumiramo. Jedva čekaš da ti dođe pravunuka. Da. I prezadovoljna si zetom, voliš ga isto kao svog unuka. Da, volim ga, ali stvarno ga volim, ja ne lažem. Dobro. Ja ne lažem, ja stvarno, ja kad Maju uvijek pitam pa gde je Đole, pa ovo, pa ono, ona mi stalno kaže, pa šta pitaš ti za njega? Zato što ga volim. Dobro, pa kad slušaj sad. Sad ćeš da pozdraviš ljude koji su te gledali i koji su gledali ovo do kraja i da im kažeš da će narednih 25 dana da uživaju u tvojim pričama. Ako budu teli. Ja bi završila sa ovim razgovorom, sve što sam vam rekla, to je cela istina. Sve vas pozdravljam i svu decu ovog sveta volim. I bila bi u stanju, ne znam šta da učinim samo za decu i da im pružim i da im dam i da im kupim i da im donesem i da im prinesem sve. I da vam kažem, čuvajte se deco, čuvajte se, čuvajte se i gledajmo se narednih 25 dana. I čuvajte se deco i gledat ćemo se naredni 25 dana. Sreća u ovu koronu. A da nije korona, ne bi niko nikoga stigao. Ajde, laku noć, prijatno.